Čim se beba rodi, na prvom mestu pre same higijene rekla bi nešto o dojenju koje je jako, jako bitno i bitno je zbog samog rasta i razvoja vilice. Zato što beba kada se rodi, donja vilica je postavljena unazad, kako mi to kažemo retrogradno postavljena. To je unazad u odnosu na gornju vilicu i samim dojenjem se aktiviraju mišići toliko jako da se ta donja vilica pomeri u pravi položaj u kom treba da bude, znači u pravi položaj prema gornjoj vilici. Tako da aktiviraju se mnogi mišići pa se na taj način razvija i gornja i donja vilica. Tako da nam je dojenje jako bitno, mnogo više nego veštačka ishrana. Ukoliko baš iz nekog razloga ne može da se doji prirodno, onda bi trebalo te cucle treba da budu kratke i široke. Treba u stvari taj sam otvor da bude dosta mali, da ne bi mleko curilo spontano, da se aktiviraju mišići, jer će na taj način opet raditi tu stimulaciju mišića koja će dovesti donju vilicu u pravilniji položaj.